Poštovani gledalci, 19. avgusta ove godine u Pirotu je otvoren nov ugostiteljski objekat pod nazivom Terasa u samom centru grada. Moja sagovornica je Aleksandra Jovanović, vlasnica ovog fantastičnog restorana. Aleksandra, dobar dan i hvala na vremenu. Dobar dan, hvala vama. Da čujemo najpre otkud ideja za ovakav objekat. Znamo da je korona poslednje dve godine poremetila brojne stvari, ljudi su željni nekako druženja, proslava i sada imaju još jedan objekat gde zaista mogu da uživaju u brojnim specijalitetima i svemu onome što ste pripremili. Pa upravo tako, da kažem, jeste ovaj moment takav da smo osetili, kažem, potrebu grada, gledajući sebe i ljude oko nas, da napravimo, da kažemo, mesto kako do sad nismo imali u gradu, da kažem, sa nekim, sa ponudom kakve nema, a i sa ambijentom kakvog do sada nije bilo. Upravo iz tog razloga, znači da ljudi naših godina, odnosno mlađi koji su željni nekog malo intimnijeg, lakšeg, mirnijeg druženja, imaju svoje mesto u gradu. Naravno sa kapacitetom koji omogućava, znači, opet okupljanje nekog broja ljudi negde do 80, možda se čak sedećih mesta, upravo zbog tih organizacija manjih proslava, znači nekih rođendana, upravo tih nekih intimnijih druženja ili poslovnih ručkova, znači ono što uglavnom do sad nismo imali, znači zaista trudili smo se bar u tom smislu da odgovorimo prvo na ono o čemu smo mi razmišljali za ove godine, da kažem, korone, a onda i da imamo sluha za ljude oko nas. Puno detalja, ko je sve ovo aranžirao, vi ste, pretpostavljam, razgovarali smo prošlog dana i sa suprugom Dragišom, da pomenemo i njega koji je zaista majstor što se tiče one obrade mesa i verujemo da ste spojili lepo i korisno, ali evo što se tiče ovog ambijenta, koliko je vremena trebalo da se sve ovo uredi, pripremi i da dođe do samog otvaranja? Pa ajde, da kažem, ja sam uglavnom bila arhitekta, odnosno dizajner celog ovog prostora i nabavljač, organizator, čak kasnije i pomagač, izvođač, učestvovali smo lično u svemu. U suštini trebalo je poprilično vremena, znači zato što je ovaj objekat bio slične delatnosti, ali drugačije koncipiran. Dosta dugo nije radio pre nego što smo mi došli uopšte na ideju da ovde otvorimo restoran, a naravno trebalo je upravo tako, znači mnogo detalja, mnogo sitnica, mnogo prepravki, mnogo ispravki, što je iziskivalo i vremena, naročito pored angažovanja na drugom poslu, odnosno kako suprugovom, tako i mom. Ali dobro, eto, imali smo sreću da smo zaista uspeli da u sred sezone dođemo do adekvatnih majstora, do zaista kvalitetnih majstora, tako da, da kažem, neko efektivno vreme koje smo proveli ovde, jeste se to trajalo možda 3 meseca unazad, ali nekih meseci i po dana je definitivno, da kažem, bilo ono udarnički. U Pirotu ima dosta kafana, restorana i nema previše. Po nekoj mojoj proceni ovo je jedan, u blizini postoji još jedan sličnog tipa, ali je više kafić. Ono po čemu se karaktereše i Pirot i ljudi koji dođu u Pirot jeste ta bogata gastronomija. Na koji način ste uspeli da uklopite sve te specijalitete s ambijentom, da pronađete i dobre majstore u kuhinji, dobre ljude, sve one koji će ovde biti na usluzi gostima? Pa u suštini mi smo, da kažem, išli na kombinaciju, nismo išli na neku specifičnu kuhinju, znači uglavnom smo, eto, zaista kao što smo i ambijentalno i uopšte koncepcijski, da kažem, pratili neko svoje interesovanje, odnosno htenje i voljenje što se tiče uopšte i prostora i ponude. Tako smo koncipirali i ponudu što se tiče hrane, znači tu ima raznovrsnih jela, od pasti, od dobrog salata, od najkvalitetnijeg roštilja, zaista od junetine, ali smo naravno morali da se držimo toga da nam recimo daska sireva bude isključivo najkvalitetniji pirotski kačkavalj, znači ono čime naš kralj može da se diči i treba da se diči, znači da to budu isključivo lokalni sirevi. U ponudi imamo naravno suvu punjenu papriku, sarmicu od vinovog lista, nešto znači što ljudima koji dođu sa strane uvek
jeste i treba da bude interesantno. Znači, gledali smo da pravimo neku koncepciju da za svačiji ukus bude da se nađe po nešto. Znači, to je ono, da kažem, što smo uspeli da sklopimo u celinu i nadamo se da ćemo i uspeti. Hvala najlepše na ovom razgovoru, puno sreće u daljem radu i verujemo da ćete slaviti neke jubileje u narednim godinama. Hvala i vama najlepše i očekujemo vas.